Importante. Hai visto che stai mojo? Prvo pitanje kako si? Odlično, fantastično, s ovim prolećem zaista fin. Jesi spremna za još jednu emisiju? No, spremna sam za još jedan krug. Pošto smo krećemo da snimamo peti krug, jako važan i da, spremna sam. Mnogi su kritikovali to što ste bili malo oštri prema takmičarima, prema Vanji Knežević naročito. Ko mi? Pa pojedini članovi žirija. Dobro. Da li ćete nasliti budete tako oštri prema takmičarima u novom klubu? Ja moram da budem iskrena i da vam kažem da sam ja sa tom temom završila, da se novim snimanjima radujem i nastavku rada sa mojim kandidatima. Sve što sam imala da kažem na tu temu, ja sam zaista rekla, što se mene tiče, ta tema je zatvorena davni dan. Marija, da li ćete se pozdraviti sa Jelenom Karleušom sada? Ja se radujem susretu sa svim svojim kolegama i sa svakim kolegom sa kojim unutra sarađujem i radim. Nemam problem da se ne pozdravim. Ovo je moj stav. A da li ste se čula umeđu vremenu nakon svega što je bilo? Joj, ne bih ja sad baš o tome pričala, iako vas to sve zanima, zaista ne bih. Je li tačno da je Popović zabranio da se oglašavate više o toj temi? Ne, meni niko ništa nije zabranio, niti može da me zabrani. Dalje? Da li ćeš da nastaviš sa karijerom na YouTube-u, pošto si se šalila? Nemam pojma, vidjet ću. Evo, bila sam aktivna u martu mesecu, a sad da li ću nastaviti, nemam pojma. Imam previše obaveza sada sa decom, tako da u slobodno vreme, kada god budem imala nešto pametno da prezentujem publici, koja mi beskreno nedostaje, ja ću to uraditi, naravno. Korona i dalje traje, da li ti imaš neki plan? Nije sad neko vreme za pravljanje plana za budućnost, ali da li ti imaš neki već plan, neke pesme, nešto? Karijera. Sa karijerom i sa pesmama. Pa znate kako, album čeka, pesme čekaju, ali nekako ne bih da to radim sada. Stvarno ne bih da to radim sada već, kada sve ovo prođe. Pa čak ću možda da napravim i 6 meseci pauzu i kad sve završe, još 6 meseci ću ja da držim koronu sama sebi, pa ću tek onda. To znači da se nisi odmorila uopšte? Ne, meni je fino, meni je fino. Jel to dobro, to jeste? Hvala! Ne znači da si asocijalno žubre. Pa malo jesi, malo, daj!